Dobroveče poštovani gledalci i dobrodošli na kanal Televizije Vranjska Plus. Pratite emisiju Banja Info. Ovo je specijalna emisija koja je posvećena poslovanju specijalne bolnice za rehabilitaciju u Vranjskoj Banji. Mi smo ih posetili nedavno i pričali sa direktorkom ove ustanove, doktorkom Slađanom Stošić. Osim rezimea poslovne godine, imat ćete prilike da vidite i dodelu novogodišnjih paketića deci zaposlenima u ovoj ustanovi, a i deci koja su slabije materijalne moći, ako tako mogu da kažem, su takođe podeljeni paketići u osnovnoj školi na Predrag Deveđić iz Vranjske Banje. Od juna prošle godine do sada nekih godinu i po dana sam na čelu ove ustanove i ponosna sam što sam na čelu jedne ovakve ustanove, jednog ovakvog lečilišta koje ima svoju tradiciju i traje nekih 100 godina još iz doba Rimljana. Nisam zatekla nešto baš sjajnu finansijsku situaciju i naravno kako je zgrada veoma stara, mnogo davno rađena, još od kralja Petra I. Karađorđevića, dosta toga i pre mene unutar zgrade je renovirano, ali je imalo i mnogih nedostataka i mnogo toga je trebalo da se uradi i u buduće će trebati da se radi, jer znate, to je jedno domaćinstvo koje zahteva stalno neka ulaganja i neke investicije. Znači, prvo što sam trebala kad sam došla, zateklo me je da grejanje nije, sistem grejanja dobro funkcionisao, propao je stari izmenjivač toplote, jer mnogi znaju da mi koristimo našu toplu vodu koja je najtoplija u Evropi, nekih 96 do 113 stepeni na nekim izvorištima za zagrevanje naših prostorija, što nam je prednost naravno. I taj izmenjivač toplote je bio propao, tako da sam odmah morala da stavim novi izmenjivač kako ne bi imali problema sa grejanjem po našim sobama u stacionaru. I to je bila neka investicija od nekih pola miliona. A onda, što sam prvo primetila je to, pošto imamo mali broj soba u prizemlju, nekih 7 soba za polupokretne i nepokretne pacijente, videla sam usko grlo u tom delu, da se non stop čeka na te sobe u prizemlju i da su one uvek zauzete. Tako da, pošto je zgrada stara, nismo prosto imali ni tehničkih mogućnosti da napravimo jedan pristojan lift u samoj zgradi, onda sam neko prelazno rešenje našla i neko dobro, mislim, u tom trenutku dobro rešenje, stavila sam lift stolicu koja bi nam pomogla da, eto, ljude koji su nepokretni možemo i da smestimo na gore po sobama, na spratu. I onda sam prvu investiciju koju je ta lift stolica. I zaista se pokazala kao vrlo efikasna. Nemamo nešto veliki broj pacijenata za prebacivanje gore, ali kad se dođe do tog problema, mi eto rešavamo sa tom lift stolicom. Onda ovdje pacijenti ne bi čekali kada se pojavi štic. Apsolutno tako. Znači, pokazalo se kao jedno vrlo efikasno rešenje. Pa da ne pričam od toga nadalje, videla sam da veliki problem je bio od kada sam krenula ja i broj soba za broj ležaja stalno je, počeli su da se ljudi da rezervišu, uvek su tražili sobu više, ležaj više, znači kapaciteti su nam ograničeni, mi imamo samo negde 115 ležaja, što stvarno nije nešto dovoljno za broj pacijenata koji je zainteresovan za našu banju. I tu smo napisali da, pošto mi sami sopstvenih sredstava ne možemo da napravimo neke sobe, tražila sam od Ministarstva turizma, napravila neko idejno rešenje, aplicirala za projekat da u Ministarstvu turizma, i prosto smo i tu dobili, naišli na neko razumevanje i dobili smo neka sredstva za pravljenje 10 novih apartmana, i to u ovoj novoj zgradi gde su nam kancelarije gore na spratu. Tako da ćemo to naredne godine od januara meseca krenuti uveliko da se bavimo time, sa izgradnjom tih
desetak novih apartmana. Što se tiče popunjenosti kapaciteta, kad sam došla i tu nije bila situacija na nekom zavidnom nivou, znači krenula sam i razmišljala sam o tome kako da popunim ovaj kapacitete, došla na ideju da je marketing, odnosno reklama, jedna od bitnih stavki za našu bolnicu, jer mi nismo samo bolnica, mi se bavimo i turizmom, to je u stvari zapravo je zdravstveni turizam. Mi imamo 30 ležaja u mreži, tu lečimo naše pacijente i preko zavoda popunjavamo te ležaje, a sve ostalo, znači sve ostali ležaje i sve ostale kapaciteti su komercijalni deo. Znači pacijenti dolaze ovde i na rekreativni odmor. Pa uvidjela sam da je zaista marketing veoma bitan, reklama, proširili smo to na mnoge televizije, na medije, krenuli smo da posećujemo sve sajmove turizma. I zaista se već od januara meseca ove godine naglo povećao broj pacijenata, broj gostiju. To je išlo jednom veoma uzlaznom putanjom, tako da mogu da kažem da popunjenost kapaciteta je 50% veća nego ranijih godina, prethodnih godina. I bez obzira što recimo i pravilnici u filijalama su mnogo rigorozniji za lečenje i rehabilitaciju u našoj banji, mi imamo samo nekoliko dijagnoze preko zavoda. Tako da, znači, samo našim trudom i marljivim radom i ne samo menadžmenta, nego i svih ostalih radnika, znači i fizikalna medicina i medicina, uspeli smo da povećamo nivo usluga, idemo u korak s vremenom, kako i po ostalim banjama, naravno, svugde ima veći bazeni rekreativni, akvapark, ne znam, spa centri. Mi smo krenuli sa nekim početkom spa usluga kod nas. Ja sam prosto i zapošljeni i sami žitelji banje su voleli da ostane jedna uspomena na kraljicu Dragu koja je volela rado da poseti našu banju. Lečila sterilitet ovde i posećivala Vranjsku banju. Mi smo našli za shodno da napravimo banju kraljice Drage u kojoj se ona kupala. Posvetili smo tu kadu njoj i tu smo naprosto krenuli sa jednim početkom spa tretmana, odnosno krenuli smo sa anticelulit masažama, sa pilinzima u toj kadi. To ima po kozmetičkim salonima i po svim gradovima našim u Srbiji, ali nema termomineralna voda. Posle svih tih tretmana koje imamo u kraljičinoj kadi, za naše dame nudimo i kupanje u termomineralnoj našoj banjskoj vodi. A dobro, ne bi ja uporedio to sa kozmetičkim salonima. Pa ne može se ni porediti, upravo i po stručnosti i po uslovima. Jeste, upravo tako. Ovde rade ljudi, profesionalci koji su završili školu za to, znači ne prinaučeni ili sa kursevima, sa nekim edukacijama i tako dalje. Pokrivenost u našem stacionaru je 24 sata medicinskim osobljem, lekarima, dežuraju lekari, specijalisti, imam tri fizijatra, internistu, reumatologa i ja priskačem uvek u pomoć, naravno noću dežuram, ako ne daj Bože iskrsne neko hitno stanje, jer po struci sam specijalista urgentne medicine i zaista mogu adekvatnu uslugu tu da. Mi moramo da se potrudimo, bez obzira što je zgrada stara i smešteni kapaciteti, mora da bude usluga, makar higijena na nivou, to je ono što možemo da pružimo ljudima. Redovno obilazim, znači, sve sobe u stacionaru, tamo gde postoji neki problem, na licu mesta ga otklanjamo, stalno pričam sa ljudima, pravim vizite, razgovaram, pravim upitnike jednom nedeljno, kad najveći broj ima gostiju u stacionaru, ja pustim upitnik, da li su ljudi zadovoljni smeštajnim kapacitetom, higijenom u stacionaru, hranom, i uvek stavim da nam skrenu pažnju, napomenu, šta je to čime nisu zadovoljni. I kroz te upitnike tačno vidim gde je problem. I odmah rešavamo to zajedno sa zapošljenjem. Znate kako, ja sam došla iz jedne branše, vi to najbolje znate, je iz oblasti urgentne medicine, koja ne da nema dodirnih tačaka sa ovim. Ima i tekako. Ja sam tamo zbrinjavala i saobraćajne udese, i traume, i politraume, tako da svi ti ljudi posle dođu ovde na rehabilitaciju. Tako da je zabluda ako neko kaže odakle direktor, lekar, specijalist urgentne medicine na čelu
specijalne bolnice za rehabilitaciju. Pa znate da vi sami u kakvim situacijama smo se mi tamo nalazili. I te ljude isto vidim ovde. I verujte, sad imam jedan zatvoreni put lečenja tih ljudi, počev od prve pomoći, kroz bolničko lečenje i ovde na kraju rehabilitacije. Kad vidite da neko dođe polupokretan i nepokretan ili sa nekim pomagalom, a odlazi odavde bez pomagala, na svojim nogama, pa ništa lepše od toga ne, zaista. Ja sam 33 godine imam radnog staža, radila sam sve sa hitnim stanjima i negde pred kraj svog radnog veka sam htela da se oprobam u tom delu, u menadžmentu. Ukazala mi se prilika, imala sam naravno strah u početku, kako ću da odgovorim, šta, nikad nisam radila menadžerski posao, ali ako neko ima 30 godina rada iza sebe, to uopšte nije teško, verujte. I da se ne ponavljam, svi želimo mnogo zdravlja ljudima, mnogo uspeha u radu, mnogo sreće, mira, blagostanja, prvo deci pa onda svima nama, ali ja bih ih pozvala sve naše sugrađane, makar jednom da iskoriste blagodeti ove naše banje i prirode i ono što nam je priroda pružila. Mnogo toga imam u glavi, verujte da ne znam gde bih počela, prvo bih sredila fasadu, zgrada je prelepa, originalna, iz davnih vremena, rekonstruisala bih je u postojećem stanju, već smo mnogo toga, prozore, stolariju menjamo sad već početkom januara. Osim toga, napravila bih jedan bazen, zatvoreni bazen, otvoreni, imamo potencijala za to. Krenula bi sa mnogo većim spa sadržajem, sve što nosi taj spa sadržaj, tursko kupatilo, imamo elemenata za to, slana soba, saune i mnogo toga, zaista. Kaži mi, Aleksandre, kako ocenjuješ 2019. godinu koja je na izmaku kada govorimo o specijalnoj bolnici za rehabilitaciju? Naša bolnica je u 2019. godini poslovala kao nikada do sada. Problemi finansijski koji smo imali unazad nekoliko godina su davno zaboravljeni. Uspeli smo da se izvučemo iz toga, zahvaljujući prevashodno velikom angažovanju i velikoj energiji direktorice Slađane Stošić, koja je uspela da naše neke manjkavosti otkloni, da podigne uslugu na viši nivo, da još bolje uspešniju saradnju imamo sa fondom RFZO, tako da smo i na privatnom planu, što se tiče ovih, sa strane privatnih pacijenata povećali broj i sa strane državnog ovog dela, gde je budžetskog, da, budžetskog dela i tu smo uspeli da podignemo broj pacijenata, tako da smo ovu godinu sa nekih otprilike 34.000 BO dana uspevamo da s tim brojem na 120 ležaja ne može da se pohvale ni mnogo veće banje. U toku ove godine, sada su popisi, sumiramo nabavljeni u ovoj godini, nabavljeni su između ostalog vredni aparati, aparati magneti u pitanju, nekoliko ovih prostirki za ležanje, nabavljeni su još neki medicinski aparati, u posljednjem trenutku smo nabavili EKG aparat sa defibrilatorom i nabavili smo i shockwave aparat, to je nešto novo što ćemo, o tome će doktorka malo opširnije, to je nešto novo što će biti u ponudi sledeće godine. Dosta toga odrađeno, radili smo u prednjem delu zgrade, uradili smo svaku patila nova od početka, nabavili smo nov nameštaj, uradili smo nove garderobere, nekoliko kuhinja čajnih je sređeno, nabavili smo ove godine aparat za profesionalni aparat za pranje suđa koji je po HACCP sistemu koji steriliše suđe, tako da je dosta toga, sad upravo krećemo da radimo i dva bazena terapijska koje su već malo dotrajala, to hoćemo da renoviramo. Rađeno je na instalaciji one stvari koje se ne vide, a dosta toga pomažu kvalitetu same usluge. Pacijenti, kao što ste mogli da čujete, su jako zadovoljni, mi postojimo zbog toga. Znači, njihovo mišljenje je na kraju jedino merodavno.
kada smo uspešni, to samo, uspešni smo samo zbog toga što smo kod ljudi ostavili dobar utisak, što će opet da se vrati u Vranjsku Banju. Pre svega ljudi dolaze ovde zbog vode. Ali mi se nadamo da smo i mi svojim radom, svojim zalaganjem, svo osoblje, počev od medicinskog osoblja koje pruža konkretno medicinske usluge samom pacijentu preko kuhinje, recepcije gde ljudi se sobarica, ljudi koji rade u hidrobloku, znači kompletno nas u režiji, naravno menadžmentu. Svi se trudimo da svim srcem budemo u ovom poslu i da ostavimo što je bolji utisak na naše korisnike. Popunjenost kapaciteta je neverovatna. Ja kada čujem ovako, kad mi imamo neke skupove interne sa drugim banjama, mnogo manju prosečnu popunjenost imaju. Znači, mi smo od juna meseca do decembra, mi imamo 100% popunjenost. Znači, fizički više nije moguće još ljudi da dođe ovde u banji. To je maksimum. Da, maksimum. Kaži mi, koja bi tvoja poruka bila gledalcima Vranjske plus televizije, svim u Pčinjskom okrugu i čitavoj Srbiji? Želim svima, pre svega, sreću novu godinu i ove božićne praznike da povedu miru, zdravlju i veselju, da budu srećni i uspešni u novoj godini i da sto više ljudi dođe i poseti Vranjsku Banju. Apropo i ovih novih investicija koje su krenule i novih sadržaja koje će biti tek u banji, nadam se će Vranjska Banja opet biti broj jedan u Srbiji kao što je nekad bila. Dobar dan. Dobar dan. Kažite mi, što ste izabrali baš ovu banju i boravak u istoj? Pa ja sam u specijalnoj banji. Drugi put, bio sam pre jedno 4 godine, dosta mi je pomogla, meni je lično dosta pomogla, tako da sam došao ponovo. I gledat ću sad ponovo, da iskoristim priliku da dolazim bar 2 puta godišnje. A kako ste sazvali za Vranjsku banju? Po nečijoj preporuci ili ste sami nešto saznavali? Pa sasvim slučajno na internetu čerka moja starija je pronašla i kaže, tata, što ne odeš u Vranjsku banju, i ja sam došao, eto, tako. Slučajno je, ali slučajno da mi je pomogla. Jer imaju jako dobre terapije, lekovita voda, prijatno, ljudi su prijatni, osoblje je fantastično i zadovoljno. Pretpostavljeno se stekli i mnoga prijateljstva ovde. Kako da ne, baš i među osobljem, što radi čovjek na blatu. Čak ima u memorisanom telefonu kao Zoran Blato, pa na masaži, pa cobi, jedan dečko što radi na hidromasaži i tako to. Mislim, Bane na recepciji, Milena na recepciji i tako to. Dosta prijateljstva. Jeste li zadovoljni smeštajem? Da. I smeštajem i hranom i tretmanom, sve. Šta vam kažu lekari, pretpostavljam da idete redovno na kontrole nakon boravka ovde? Nisam, ja sam sada trenutno penzioner, pa ne ide. Ne koristim to, ali to ne treba da ti kaže lekar, to osjetiš sam po sebi. Vidiš da li možda obuješ čarape, da li možda se saviješ, da možda se sagneš, i onda to po tome kad vidiš, onda znaš da ti to što si koristio, pomaže. Koja bi bila vaša poruka svim gledalcima Vranjske plus televizije i građanima Pčinjskog okruga? Pa samo da se reklamira malo više ova banja. Možda je čak i bolja od Lukovske. Ja ne znam, nisam bio. Bio sam u Ivanjici, bio sam u Soko banji, bio sam u Mataruškoj banji i bio sam kod nas u Novom Sadu, isto u specijalnoj bolnici za rehabilitaciju. Da. Ali banja je fantastična. Baš čisto zbog vazduha i klime i vode. Iz Kumanovo sam. Živim u Njemačku. Od lani sam penzioner. Dolazim ovde 10 godina, 2 put godišnje po 14 dana i za mene je voda zlato. Meni je voda mnogo pomogla i sve ukupno, mislim, i terapije i ljudi, sve mi je jako fino i zadovoljna sam i ovde sam ugodnošla. Koji su bili vaši zdravstveni problemi pa ste došli ovde u Vranjsku banju? Moje zdravstveni problemi su bili, mišići su mi bili kao gips. To mi je bio zatruven organizam od zubi i dugo se to sakupljali mišići kao gips, nisam mogla da se maknem. I onda sam, bratanac mi rekao, teta, ćete vodimo u banju. Išli smo kroz sve banje u Srbiju,
nigde mesta nismo našli, onda smo ovde našli, i ovde nije bilo mesta, ali imam kumošinci u Vranje, pa me oni dovozili svaki dan im nazad. I ja sam odmah osetila poboljšanje. I onda sam počela dolaziti dva put godišnje po 14 dana. Uvek sam uzimala odmor i ovde zakazala sobu i prezadovoljena sam. Vi ste ovde skoro domaći, Kumanovo je blizu i Vranje, imate prijatelji u Vranjskoj banji. Pa da vam kažem, pravo puno imam prijatelji ovde, ja sam od lani penzioner. Dolazila sam svaki ponedeljak ili utorak, zato što vikendom ima puno gužve. Sama sam dolazila, okupam se i ovde sa svima popričam malo i tako sve mi fino i vratim se nazad u Kumanovo. Koja bi bila vaša poruka svim Vranjancima, svima onima koji žive u Pčinskom okrugu? I moja poruka bi bila svim Vranjancima i svim ljudima koji čuju ovo i vide da dođu ovde i da probaju vodu i terapije, ali voda, kažem, voda je za mene zlato. Zahvaljujem se što ste se odazvali na pozivu da dođete na jedan današnji dan koji je jednim lepim povodom, u stvari danas rezimiramo završetak prethodne godine i to veoma uspešno, ne samo što se tiče popunjenosti naših kapaciteta, nego i finansijske situacije. Sa ovakvom jednom veoma stabilnom situacijom ulazimo u novu godinu, čak mogu da kažem po nekim našim statistikama ovo je jedna od najboljih finansijskih godina unazad za 20 godina od kako posluje stacionar. Danas je dodela našim najmlađim građanima ovde dodela novogodišnjih paketića za decu zaposlenih naravno u našoj ustanovi i ne samo za tu decu, našli smo za shodno da pomognemo i deci koja možda neće dobiti od svojih roditelja paketiće. Kontaktirali smo direktorku osnovne škole u Vranjskoj banji i ona nam je poslala negde oko 15 dece koji će da dobiju od nas paketiće i verovatno ćemo učiniti jednu dobru i humanu stvar za novu godinu.